Sinoć je na televiziji Pink gostovao Goran Petronijević, advokat koji je ispričao zašto razvlačenje obdukcije krije veoma mračne tajne. On je naglasio da se iz snimka svedočenja lica koje je prisustvovalo ubistvu jednog od Srbina na severu Kosova može zaključiti da je kosovska policija izvršila teško krivično delo koje je zabranjeno svim međunarodnim aktima. Imate mnogo međunarodnih konvencija koje zabranjuju torturu, nečovečno ponašanje prema licima koja se lišavaju slobode, a to je očigledno u ovoj situaciji slučaj. Nisam razumeo iz ovoga da li je ovaj bio ranjen pa je pao ili je pao sasvim slučajno, to ne menja stvar. Ovo je očigledna egzekucija i to je teško krivično delo, na šta bi policija Kosova morala da reaguje na adekvatan način, da da dokaze o tome, rekao je Petronijević. Advokat Petronijević ne sumnja u autentičnost snimka svedočenja, podsjeća da u krivičnom pravu postoji segment koji govori da takve detalje svedočenja može da da samo neko ko je bio na licu mesta. Ovo je toliko autentično da ne sumnjam u to. Ono u što sumnjam je ono što se u nastavku svega ovoga događalo, a to je predaja posmrtnih ostataka sve trojice poginulih. 7 dana se nije obdukcija završila, 7 dana nisu dali zapisnik o obdukciji, nisu dozvolili Euleksovim stručnjacima i međunarodnim forenzičarima da prisustvuju licu mesta, da prisustvuju obdukciji. Nisu dozvolili da naši dođu. Sad je jasnije zbog čega su to radili. Bilo je očigledno posla da se uklone ti tragovi koji vode ka tome da se i materijalnim dokazima pokaže da je izvršena egzekucija, a ne da je u pitanju nekakva smrt u razmeni vatre, rekao je Petronijević. On je dodao da bez obzira na to da li je ubijeni Srbin bio u uniformi ili ne, i sve da je imao oružje u momentu ranjavanja, u tom trenutku prestaje da bude neprijatelj. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.